koliko god smo se, poštovani gledalci, trudili da poslednju avgustovsku sedmicu i prvu septembarsku posvetimo temama iz oblasti školstva, to jest obrazovanja, verujte, pružili smo priliku da se nešto malo zahukta, rad, da đaci da sednu u klupe, da odmere šta su to školske vlasti i nastavnici uradili za njih, koliko su spremno ih dočekali. I evo, poslednje radne sedmice, prve u septembru, zaokružit ćemo ovu temu razgovorom sa direktorom muzičke škole Petar Stojanović iz Zuba, Vladimirom Đenaderom, kome želim dobrodošlicu, direktore. Hvala na pozivu. Nije nikako ovo što ste poslednji u nizu tema iz oblasti obrazovanja, ne znači to zapravo da je to manje značajna škola, već imala sam nameru da prioritet naravno damo osnovnim, srednjim, pa i obdanište nekako samo se nametnulo, a muzička škola, jer kod vas nešto ranije krene i upis, malo se drugačije i različitije čini mi se nego ostale škole. Pa vi ste u pravu što se tiče ove muzičke, ne kasnimo, počinjemo na vreme kao i ostale škole, sav kalendar ministarstva prosvete važi potpuno isti za nas. Ali mi moramo da sačekamo da naši učenici počnu sa osnovnom, da bi dobili tamo rasporede, da se uskladite. Da su kod njih ustali što pre, jer ako mi, ako promene neki raspored u osnovnoj školi, to kači nas i onda se sve menja, tumba i tako dalje. Imate li saradnju, direktore? Imamo odličnu saradnju, ali kako god bilo, mi je sačekao malo da se ustali tamo, pa tek onda mi ustaljemo naš raspored. Tako da praktično ne kasnimo, tu smo već od augusta, na raznim drugim poslovima. Da. Kako izgleda ova 2013-2014, da li je bilo gužve, imali prekobrojnih, jer ste nekog vratili? Pa počeli smo i da vraćamo, ali to ne baš i nije popularno, ali nismo ni raspisali za sve instrumente, nije bilo na gitari mesta uopšte, tako da mi držimo neki broj oko 150 učenika, imamo dosta osjepanja tokom godine, tako da je to neki broj sa kojim izađemo do kraja, što znači da ih na početku imamo više nego što možemo da... Da, nego što je taj planirani kapacitet. Jer ako profesor ima normu 22 časa, a ima u klasi, ima ih i sa 19 učenika. Tako da tu, znači, malo ima gužve i stiskanja, ali izborimo se svi. Ova muzička sredina. Da, izborimo se mi. S obzirom na sve nagrade koje uspevate nekako svojim đacima da, zahvaljujući verovatno i znanju i onom predavanju i vašim radnicima, nastavnicima, koje deca osvoje, to znači da smo mi muzička sredina, je li tako, zainteresovana za tu oblast? Da, ja mislim da je to tako. Sami sebi pravimo najbolju reklamu sa tim rezultatima i sa uspesima, tako da ne moramo da ulažemo toliko mnogo truda, ali ulažemo, naravno. Jer kad ne bi, možda bi se osetila oseka. Ipak je natalitet sve manje svuda. Da, a lepa je to baš vest kada čujemo da ima većeg interesovanja nego što vi možete, ali čini mi se da se uvek, evo i u Upskom obdaništu, nekako sve to uskladi, da se prilagodi. Nije baš lako osjećaj vratiti dete ako ima želju i volju, jer svaki dan izgubljen nešto znači za... Da, mislim da ne vraćamo nikoga, nego prosto preusmeravamo. Znači, ne možeš to da sviraš, ali imamo nešto drugo. Ne vraćamo decu. Da. Zadržimo ih na neki način. A ta vrsta preporuke za drugi instrument, koliko to ima nekog daljeg efekta? Se dešavalo, direktore Đenader, da ste neko dete usmerili, recimo imalo je želju da svira harmoniku ili violinu, vi mu kažete ovde ima mesta i dete se dokaže i pokaže? Pa sad ne bih mogao da setim da slučaje neko da kažem, ali sigurno da jeste. Da. Ali imamo i deca koje sviraju po dva instrumenta. Tako da, ni to nije neobično. Kod nas se dešavaju razne. Podržavamo svaku želju deteta i
sve gde mislimo. Najvažnije je ta želja. Znači, ako će da na silu da ide na nešto, onda bolje i da ne počinje. Muzička škola je specifična i po kadrovima koji mahom dolaze sa strane, ali tako iz Beograda. Kako ste to uskladili sa aktuelnim kalendarom? Pa, za sad uspevamo. Izvršavamo sve što je potrebno. Mi spadamo, potpadamo po zakonu o osnovnom obrazovanju i uklapamo se u sve što tamo piše, što se traži od profesora gimnazije. Otpuno isto izvršavaju i naši profesori. Da. Znači, i dalje su profesori u muzičkoj školi mahom Beograđani. I koliko ih je ovde odškolovano, koliko se Ubljani školuju i vraćaju? Pa i vraćaju se i odlaze i to je prosto ne može da se... Posao muzičara je dosta onako fluktuacija velika, odlasci, prelasci, inostranstvo. A muzika je univerzalni jezik, čovjek koji zna nešto da svira, može da svira gde god hoće, od Australije do Kanade. I onda teško je zadržati kad ima, uglavnom ima posla za muzičara. Kakav je kalendar, šta spremate od manifestacija, da li nešto novo pripremate za ovdašnju muzičku javnost? Imali smo sednicu nastavničkog veća i malo smo razgovarali o celoj godini, sledećoj, ovoj školskoj. Uglavnom ćemo se držati onoga što smo ostvarili prošle godine, već ima tu nekih noviteta i morali smo da donesemo neki zaključak i da zauzemo stav, hoćemo li, na primjer, tu Svetosavsku akademiju, ćemo li ponovo, da li ćemo... Prošle godine ja utisak je sa strane kao novinara da je uspela. Da, ali to je ipak neke, to su neke van nastavne aktivnosti, to nema veze sa časovima, ali, dakle, utvrdili smo da ćemo uraditi sve što smo i u prošloj godini. Ako bude nešto novo, to ćemo da iskrsne samo, pa ćemo da onda razmatramo. Često ste u prilici da tragate za donatorima, za sponsorima, to baš i nije lako, svi koji su u tom poslu znaju da to... Ima jednu dozu i nezahvalnosti i posebnog osjećaja, međutim, koliko kod vas sami dolaze donatori i sponzori ili... Mi smo pre svega skromni u traženjima, a drugo, ja mislim, i nastojimo da budemo vešti u iskorištavanju postojećih potencijala, tako da... mislim da nemamo neku preteranu žalbu na bilo šta. Da. Da li imate problem sa osnivačem, sa parama? Je muzička škola sigurna? Znam da je prolazila kao Jupska gimnazija kroz razna vremena, da ne kažem tranziciona i ostala, pa je bivalo kada zakoni naklonjeni nije, da li se sve to sada ustalilo? Pa to vam zaista ne bih znao reći. Pričalo se svašta, ali vjerojatno kako bude drugima, tako će biti i nam. Mislim da ne, u ovom momentu ne vjerujem da neko može da kaže šta će biti. Nego naše je da radimo i da se ponašamo kao da će škola postojati. Sada je, mislim, 37. godina. Da, to mi je malo i svakako niko ne bi baš imao toliko hrabrost da stavi tačku. Direktore Đenader, znamo da ne ponavljamo sve uspehe, sve smo mi to propratili. Na koje dete onako vašeg učenika posebno računate da će osvetlati obraz u 2013. i 2014. godini? Moram da, kako ja sam već rekao više puta, da ne želim da izdvajam pojedinu decu. Oni se sami izdvoje nekim ekstremnim dobrim rezultatima i onda to već od njima piše i emituje se, sviraju javno i tako dalje. Oni se sami, dakle. A nema potrebe da ja nekoga ističem, a ima i dosta. I onda je uvijek opasnost da nekoga ispustim. A s druge strane, svake godine se pojavljaju neka nova deca, neki novi od kojih očekujemo ili neki za koje uopšte ne znamo. Tako da ne bih zaista izdvajao. Ima dobra stvar što ima bar 10 do 15 dobrih učenika sa dobrim predispozicijama od kojih će neki možda se baviti profesionalno, možda i neće, možda su samo... Mi to ne možemo znati i garantovati. Pored koncerata vaših učenika, vi ste u prošloj godini se istakli i po brojnim promocijama. Hoćete li zadržati taj kurs i u ovoj? Pa ja moram da kažem, ja ne tražim nešto specijalno, niti izložbe, niti
promocije, niti... Jednostavno sarađujemo sa svima, kogod dođe sa nekom interesantnom idejom, a da mi možemo da... I prihvatite i realizujete to. Da, i zašto da ne, tako da vjerojatno zbog toga se malo razvijaju aktivnosti i pored naše osnovne muzičke, dakle i uvek smo spremni da učestvujemo u svakom programu ili humanitarnom ili šta god. Tako da nam je to čak postalo malo i problem, moram da kažem da smo formirali, imali smo i ranije komisiju za umetničku delatnost, tako da malo se to prođe kroz neki forum da se vidi da li možemo da odgovorimo svim ponudama, da ne određujem ja kao direktor ko će gde da ide i da li će, nego prosto malo da se vidi da li su deca opterećena, da li je da nam odgovara terminski, da li, jer ne možemo baš svuda da odreagujemo onako kako se očekuje, onda ispadne možda neki put da nećemo ili da ne želimo. Naprotiv, mi želimo, osnovna stvar je da muzičari sviraju. Onog momenta kad su spremni, tog momenta treba da pokažu to što znaju. Kad počnu da uče novi program, onda je 3 meseca pauziranja, pa onda opet iznose to što su naučili. To je taj vaš kalendar, pretpostavljam da ste to ustalili. Malo sam morao ovo da istaknem, da neki put zaista mnogo nas već pozivaju na sve strane. Možda zbog onog prelepog ambijenta koji muzička škola ima, a to je moje naredno pitanje. Znamo da se letnji raspusti koriste za adaptacije, za renoviranje, za umivanje i doterivanje školske zgrade i učionica. Da li je i muzička pretrpela? Ona uvek izgleda onako ušuškano. Pa da, sve što je bilo, mi smo to održali, okrečili smo prostorije, sve samostalno smo to izveli, znači bez nekog velikog troška. Imamo plan da nešto oko krova radimo, pa tu je izgleda malo bilo, vremenski se nismo uskladili, izašao je taj novi zakon. Javni nabavke? Da, da, pa malo smo... One usporavaju očekom? Nije samo to, nego jednostavno, da li ćemo uspeti do kraja ovog sad lepog perioda nešto, ili ćemo da... cijeli taj posao za sledeću godinu, pa ćemo onda odjedan put sve da... Oko krova je već trebalo da se napravi neka adaptacija. Sve u svemu to neće usporiti ni ometi vašu tu redovnu delatnost, je li tako? Vaši nastavnici i učenici se sreću svako jutro, dolaze, je li tako, redovne aktivnosti. Evo, poštovani gledalci, bio je ovo direktor muzičke škole Petar Stojanović, Vladimir Đenader. Nadam se, direktore, da smo se dotakli svih tema. Pred vama je samo sada rad i još jednom da ponovim to što smo poslednjeg dana prve radne sedmice posvetili pažnju ovoj temi, ne znači da je ona manje značajna, nego još jednom da kažemo, muzička škola uvek sačeka da prvo startuju osnovne škole, tako, da sačine taj raspored, a od direktora umskih srednjih škola smo čuli da taj raspored baš nije mali posao, tako? Kako ste ga vi napravili? Pa, ne znam, postoje ustaljena praksa, pa onda se držimo onoga prethodnih godina i tako. Ali iziskuje, ali tako, vreme i umeće i veštinu. Hvala puno. Hvala vama što ste me pozvali. Hvala i vama, poštovani gledalci.